Igrao dobro. Izvini, nemoj da se naljutiš, ali ništa lično. Ovaj, Slađa Bošković. Onaj utorak. Iskreno. Šta god drugo da kažem, na prvom mjestu, sad u ovom momentu bi ispalo neiskreno. Realno, znaš i sama šta se sve dešavalo u smislu kakve smo razgovore vodili. Narod to može da shvati na razno razne načine. Znaš, kad mi kažeš imam vjernika, ali nije to 100%, ajmo ti ja nasamo iskreno. Iskreno, meni je to beskrupulozno. Ako se ne ljutiš na mene. Ništa loše, ali stvarno, mislim, od tad nemamo ni komunikaciju. Sutra nas smo popričali da neko ne bi shvatio nešto pogrešno, ali u tom momentu je moglo ljudima djelovati iskreno i meni je malo djelovalo. Ono da si, znaš, šta je sa ovom djevojkom, razumiješ, nije mi jasno. Kako misliš, ne bi bio? Šta ne bi bio prvi put, Sežo? Ti si merač, neki je bolest. Dobro, ne ulazim u to, nije ni bitno. Tako da moram tebe navesti zbog te situacije, bez obzira što nemamo, znaš, svašta nešto s tu noć. Znaš i sama šta zgodi. Ja sam pogrešala, sama sam... Te, ajmo nasamo, te ovo, te ono, znaš. Nema potrebe za bilo kakve posljedice. Ja znam, poslam i šta sam, tako da ne može mene niko da napravi ni kurvom, ni... Nisi ko napravio. Samo sebe. Tako je, bravo. Ja ću pokazati u daljem toku da li je... Ma da, ne treba ti da pokazuješ zbog ljudi, nego zbog sebe. Ili jesi ili nisi. Šta te briga, nećeš se folirati. Ono što jesu, to je. Ne foliram. Nema tu. A? Ma ne, nema tu pokazat ću ko sam i šta sam u narednom periodu. Ako sam to, to sam, brate. Jer ljudi to vide. Ako misliš da tu noć nisu vidjeli s tvoje strane, ajmo reći tu poprsljivost, onda vjerujem neće nikad ni vidjeti. Tako da tebe moram navesti. Ja ću dokazati da to nije tako. Ali to je stvarno da radi zbog toga da dokažeš. Ne, nego sebi. Zbog sebe. Mislim, ja stvarno imaš dužno poštovanje od mene i nemamo komunikaciju skoro nikakvu, a morao sam da radi. Ne, nisam to rekao, Miljana. Nisam to rekao uopšte. Ne, nisam to rekao. Samo kažem, djevojka kad popije, malo izgleda poprsljivo, iskreno. Nemoj da se ljutiš, ali tako je. Tvoje mišljenje, ne ljuti se uopšte, ne interesuje me tvoje mišljenje. Zaista. Ako je ovo samo moje mišljenje, onda sam ja definitivno skrenuo. Ako se pogleda sve ono od utorka. Treba da ustaneš i da kažeš, jebi ga, jesti tako, bilo i to je to. Ali dobro, kako hoćeš. Ti si nešto slično rekao. Nebitno, nije ni bitno. Da ne misliš da te napada Milena. Dobro, ja sam ovo sve tebi rekao sutradan kad smo ti i ja šetali, da se sjećaš? Ne, nisi mi to rekao. Šta sam ti rekao? Okej, nema veze, nije bitno, uopšte ne zanima me ta priča. Završili smo u pravu, evo neka bude da si u pravu. Ja ću pokazati ko sam i šta sam ovdje, sve zavisi od mene, ne od bilo koga drugog, znači od mog ponašanja, to jest. Tako da, svako ovdje može da kaže da je svoje mišljenje, ja ću da pokažem svojim ponašanjem ko sam i šta sam. A ne zbog toga da bi ti njima pokazao, ne gore. Jesam pogrešila, jesam, stojim iza svog postupka, stojim iza svog postupka. Nisi ništa uradila, samo fizički, samo kažem, djelovalo je to kao bespreko. Da, ajde, ljudi na broj 1, na broj 2 ću da stavim... Da, ostajte da ne rečeni šta ste. Nema vezi, stavit ću na broj 2. Samo malo. Sam imao. Da, razmišljam Aneli da li da stavim. Još uvijek ne mogu da vjerujem. Da li da je navedem, da. Jer, znaš zašto? Neću je navesti, odmah da kažem, ali razmišljam zato što sam još uvijek u nedoumici što se tiče nekih stvari. Zna ona možda na šta mislim, možda ne treba da ju obrazlažem. Pa zato što mi nije jasno u ovih 3-4... Ja budem nastavila sa tim, ako ja budem tako da i dalje ponašao, onda ime... Što sam ja tebe pogodio, djevojko, šta sam rekao? Nemoj da pričam sve što sam pričala tu noć. Jel treba da sve pričam šta sam pričala tu noć? Jel treba sve da pričam? Evo sada ima voditelja, da ti si bio voditelj, treba sve da pričam šta je bilo tu noć. Pa ne, slađo! Teška reč, poprsljiva. Koliko nije čovječe, ona i ja pričamo sa društvom, kaže na meni, ajmo malo tamo nasamo kod WC-a. A šta je to? To znači da se gledamo, da se smijemo jedno drugo. Da se igramo medije brude. Oće da te jebe, kad nisam pogino jebe ti sunce. Kad nismo izgili ti i ja. Kad nismo pogino jebe ti sunce. Ko zna, možda, mislim, ne bi, ne kažem da bi. Ne kažem da bi. Ne kažem ni da si tih djela, nego je samo onako malo djelovalo. Djelovalo, jesno. Znaš i sama sve šta smo mi govorili, legendo. Jesne. Molim me.
Da, da, zaljubljena sam u tebe do ušiju, znaš šta, evo, sad ću ovdje da se skinem, da se pojebem. Ajde bre, beži bre, budalo jedna, niti mi se sviđa što ti me interesuješ uopšte. Znate šta mi je rekla u utorak veći? Ulijevam se u sve na svijetu, mogu sve na ovo sad pričam? Sad moram sve na ovo. I neću, evo Mićo kaže da ne pričam, dobro. Mićo mi je rekao produkciju da ne pričam i gledalci. Druga osoba, naleo bi Janeli, zato što mi nije jasno u ova 3-4-5 dana, pomišljam u jednu ruku da nešto isfolira, pa mi onda djeluje toliko iskreno. Kao sestra da... Svi isto toga... pričate, iste stvari, dobro, ajde, ali večera sve obrazloži, imat ću priliku kad gdje šta... Samo zbog toga, nećete navesti. Ja ću sve obrazložiti, samo ti reci, ja nešto nisam odgovarati. Tako da nešto da te navedem, mislio sam te navesti, ali neću, jer još nisam siguran. Dobro. Primjer, ovo sam vidio. I ovo samo djel... mi reci. Pa zato što mi nije jasno, šta? Ako imaš prema nekom toku emociju. Šta? Ako ti neko... Da idem da gazim preko sebe šta ova osoba ovdje radi meni. Šta ovo to toliko radi? Nema veze, ja ću obrazložiti tamo gdje imam... Molim te meni reći. Ja tebe slušam, reci mi samo mi reci, molim te, šta on to tebe toliko radi? Šta je radio kad je Maja došla ovdje sa njom? Šta? Šta je radio? Jesu imali seks, poljubac? Ne, napravi me budalo. Ne, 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 ne. Imali smo dogovor. Evo vidiš, meni djeluje. Da se neće približavati ome. Približio je se, sjedio je sa njom. Uste uz uste, pipkao, pitao je da je prima kuticu. Zola, ona će to objasniti sve. Ja ću objasniti tamo gdje treba. Kad bude jači še. Kad bude jači še. Ološu. Kada bude Darko, koje sam Milan, jeli? Reci, kada bude na intervjuima, ti ćeš ti objasniti. Ja ću objasniti ovdje i su gdje treba. Šta ćeš ti objasniti? Sve. Kakav si ološ? Ja ološ. Sve. Da. Kakav si ološ, sve ću objasniti. Šta na intervju? A što ne radi tako? Objasnit ću za stolom bez problema. Ajde, što sam ovo? Što ne ustaneš i ne kažeš? Ovdje sad neću objasniti. A ispada da, da ne znam šta da kažeš. Jer sam u kokošinjcu, kako nje tišina. Večeras, ja te neću prekirati. Nemam ja što prekirati. Ja te neću prekirati. Sve transparentno. Večeras, transparentno, sve. Sve transparentno. Djeluješ kao prezpore. Evo vidiš, hoće da se smije. Malo pre, vidiš da će mi jebati maj. Ti si njegov prijatelj. Ti podržavaš njegovu zlobu. Ti radim ništa. Broj dva, Anjeli, beskrupulozna, 100%, ne ljuti se na mene. Ne ljuti se na mene. Tako je, nagovaraš me oni i ti si prvi bio da ne pričam sa njim, pogledaj šta ti radi, sve si nabrajao i sad njega podržavaš. Kad god on se digne meni, kad god te napadne, cijeli stol, cijeli stol me napada, kad god Janjuš se digne i nešto loše rečne za mene. Cijeli je stol za mene. A tu je prvi rekao, pogledaj šta radi i sad pričaj poslije ovoga sa njim. Ajde, nema šta mi nisi govorio, punio mi glavu ovdje. Ovdje, ovdje. A ne da pričaš loše, njemu iza leđa kako ti izvini. A izvini da te pitam. A izvini da te pitam. Izvini. Sve ću reći šta sam rekla. A izvini da te pitam, jel ti veruješ Lakiću ili meni? Slušaj me. Dobro pitanje, bravo. Ajde, kome? Jer je isto svojim očima i Lakiću i štima koji su mi govorili tu noć. Šta si ti vidjela? Pogledaj šta ti radi. Šta pogledaj, šta? I onda sjedni sa njim poslije ovoga i pričaj. Šta ti radi? Godinim te, Anjel, vjeruj. Šta ti radi? Ne, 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 stari. E, Teri, ja li ti pore, Maju. Kako ti sjediš sa Majom, ja kažem, pa ti poslije pričaj sa njim. Ne, si ti tako govorio, cijelu noć mi galo. Sad je kao nju to omjelo što mi. Tako je. Smradu jedan. Nije lepo. Nisam još ni po... Smradu jedan. Makri mi se! Makri! Nosite mi čovjeka soči! Nosite mi čovjeka soči! Ali ste ovo ljudi, vi se smijete. Na što radi? Prepose je! Prepose je! Šta ću ja večeras reći? A reći ću cijelu istinu. To on dobro zna. Pa vidiš što se mene tiče, možeš i u toj istini da mi popušiš kurac. Popušit će ti najiskrenije ti evo kažem. Popušit će ti neko drugo. Evo, to očekujem od tebe. Ide samo, večera će se sazat da je Marko Janjušević. Samo da se zna, Marko Janjušević je uvek isti i sa ovakvima kao što vidite. Tako je, to je to. To je to. E vidi, a ko ste vi? To je to. A ko ste vi? A ko si ti? Da, ko si ti? A ko smo vi? Jeli, ja se prepo od tebe, smradino jedna odvratna. Nemoj da se vređa. Šta nemoj da je vređa? To je najveće smeće koje sam... Nemoj da se vređa se. Nju da ne vređa. Nemoj da se vređa te uopšte. Evo, sramoto jedna, da te bude sram, takve treba vređati. Zola je još jedno. Govno jedno, ja se tebe prepo, jeli? Ja se tebe prepo, jeli? Jeli govno?
A? Foliranku jedan. Volite kurac. Neko te je nagovorio lepo da prgumiš ovde žrtvicu i da budeš ucveljen, a? Pa ste preko mene, jeli? Dođite sa mnom da se ćerate sve. I spakao takvi kao što ste. E, tako, da vidimo kako ste vi to divne, kako vas je Janjuš Bože uništio u realitiju, kako vam je to uradio, ne znam ti šta. Da vidim. Izvinite, kako se zove... Kako se zove ova, bre, ne, nego ova, kako se zove... Anđelina Jolie. Nije ni Anđelina Jolie, nego kad joj je muž, ono, premine. Udovice crna, izvolite. Kako ti se nije sramota? Izvolite, crna udovice. Evo, morate... Ma, morši ti u pričku, maternu, ti broljetina. Ja nisam žrtva, to smo davno zaključili. Ali evo, vređaš mene, pa vređaš nju. Šta je to, nemoj? Ne, ja nisam prvi vređao nju, ona je prva meni krenula nešto tike jade da preti kad sam se ja usrao. Ti mene nisi vređala. Ja tebe vređala, ja sam samo rekla da čistim ti. Ovo lažo, malo pre mi rekla da sam tu svašta. Je li moguće ovo da ona mene nije malo pre prva vređala? Je li moguće ovo? Ja vređala tebe. Ova? Da, da ćeš mi jebati. Kako? A tebe kad neko uvredi, ja? Dobro, dobro. Šta? Sram te bilo. Eto, ovaj, iako je stvarno gotivim, iskreno. I broj tri ću da stavim čovjeka... Ja se prepo tebe smeće jedno, malo jedno smeće. Znaš kako si, znaš koliko si mala? Ovoliko si mala, vidi, pogledaj. Pogledaj, mislio sam da si mangup, ti si kurac od mangupa. Znaš, s tobom sam se družio jer sam mislio da si baš pravi mangup. Mangupi nego muškarci, čast izuzetci. Daj ti, udovice crna. Nema kurca, još za tebe možda će biti. E, to si lepo rekao. Neće niko da te jebe više. Što jes, jes, ali ti nećeš sigurno. Ma, hvala, dragom Bogu. Da vidim koliko ja. Vidi, vidi, sram te bilo. Da te bude, mislio sam stvarno da si mangup neki. Pa nisam ja mangup. A mislio sam da jesi. Pa dobro, krivo si mislio. Zato sam uz tebe bio. Krivo si mislio. Od kad si prestala sa mnom da funkcionišeš, govore ti da si kurva. Kada bi ti neko rekao, kada se družiš, vidi ovako. Kada bi ti neko rekao, kada se sa mnom družiš i kada si u mom odnosu bila. Neka mi govore šta god žele. Samo sekund. Kada bi bilo u mom odnosu, da ti je neko govorio tako kao što si bez odnosa sa mnom. Pa to je ono što si ti mene držao kao... Da ti objasnim, ja bi se diskvalifikovao, tukao bi ga ovdje, onda bi ga tukao svi napali. Jao, ti bi ga tukao prošle godine kad se ovaj napao ovdje, kad si slomio ruku, čuto si kopička, ne seri bre, tu sram te bilo bre. Zato si ti plakala za mnom. Za tobom ne. Da bi te rola njemu inat. Tako je, ti to znaš. Ajde, bježi, bježi, ne mogu iste fore ujaviti, ukoristiš. Ti koristiš iste fore. Sve isto ti je. Vređa žene ovdje, što ti misliš, ko si ti? Ma daj čovječe od jebi, ti si je prva uvredila, pička ti materna. Pička tebi, materna. Zbog toga što si je ti uvredila sam joj, ja sam tebi jebao majku. Zbog toga? Da, zbog toga jer si je vređala. Daj više zbog toga, najviše. Pa naravno da sam, pa tako da sam stao uz nju, da si govorila da smo žoriša, da je, ne znam ti nija šta, na nagovor tvoje drugarice dobre. Koje drugarice? Tvoje dobre koje te poslala. A kako je to veze ime, ja imam pravo, niko mene nije poslao, mene su ljudi zvali da ovdje uđem i da raskrinkavo moguće. A onda ona napada na sve to mene i sluša i onda ustane u svađi sa tobom, kaže... Ju? Pa jeste. Ju, kaže meni ovo užasno. Pa jeste, Jok, sad treba da vređaš, ne razumem. Koja hoće od tebe napravi budalu. Pa ti si napravio budalu od nje. Ponizi najstrašnije. Ti si napravio budalu od nje, ako se družiš sa mnom, on ima emociju prema tebi. Vidim, da ti kažem, ti si osoba koja je slušala šta ja pričam za ovu djevojku. Dobro. Ti si slušala da je ona moja najdraža osoba u svim realitima. Ja koliko znam, tvoja žena je tvoja najdraža osoba. Pa ti si crkla od ljubomore, budalo. Pa ispada da si govorio to samo da bi ona čula. Tako je, tako je, Aneli. Ja sam to, aha. Evo sad si rekao, ti si slušala. Ja znam da je slušao. Pa ja znam da jeste, šta ispada da ispada. Pa da zbog nje sam da bi govorio. Kako djedom prestalo da si slušao? Šta je prestalo, jesam i ja govorio? Kako djedom ne veruješ, meni to nije jasno. Zašto si me pitao? Zato što je vidjela s ovom budalom kako sam htjela da su slušao. Djede si me pitao zašto nisam poslala. Naravno da imam i dalje ga volim. Koga ti voliš i dalje? Dobro. Koga ti voliš i dalje? Pa ti da me voliš. Kako si mi tvrdio da te volim? Da si 100% siguran, do juče si to tvrdio. Kada je bio slađin rođendan, pitao me tamo kada smo sedeli, zašto me nisi pozdravila u čestici? Ja kažem zašto... Ja i rođicom. Nijaj, rođicom. Kako si tvrdio da preključam da ti zazajate, bre? Pa ko si ti da te ja pozdravila? Vi ste
budale za sprdanje ovde, razumeš? Evo kako si to tvrdio? Da ostavite žene i da pokažete vaše lice. Evo ja ću ti reći da ja znam da ti mene voliš, ali da hoćeš... Ali zašto sam voliš? Evo zašto nego, zašto me ne saslušaš? Zašto me zove, sam ti sto puta rekao da znam da me voli. Pa kako sam govoriš da sam glumac? Ali neće niko vjerovat. Kako sam govoriš da sam glumac? Ja si glumac zato što si odglumila sad. Šta sam odglumila? Hoćeš da iskoristiš sa mojim, da kažeš takozvani ekip. Bože, dragi druže. A što vi niste... Jesam li ja tebe zamolila da ne sjediš sa Majom? Da s ovom budalom sam ja hteo. Ali čega, jesam li te zamolila da ne sjediš sa Majom? U mojoj porodici najomraženije biće. Razumeš ti ovo smeće? Kapiraš ti mene? Skapiraš da sam ja jedno što sam teo s ovom budalom da mi ne spominje familiju? Zato sam i popričao od budale. Da li si ti znao i da li znaš da ja imam emocije prema tebi? Da li si znao to? Evo, znao sam. E, pa sad si rekao da sam ja glumila sve. A pomisli, čovjek. Pomislim, da, pomislim. Nije pomislim. Kako ne pomislim, evo Mići sam sto puta rekao da pomislim da u tom trenutku glumim. Da sam lažom, da sam glumac i da ja nemam nikakve emocije. Jesi ti... Sinoć si rekao i danas ti rekao. Ja ne znam, jesi ti mene slušao šta ja tebi pričam? Jesi li Mići bio tu? Je li tebi uvreda? Kada je rekao to? Kada je rekao to? Kada je rekao to? Je li to uvreda ako ti kaže djevojka za ovu budaletinu da ja nju i dalje volim? To je nemoć višanje to. Jel' to, druže, jel' to kamaljenje mene da je ovom smeće, ovom žensko, jaj dalje ovo? Jel' ti kapiraš? Kada je bila sigurno emociju tvoje, ne znam kako onda... Ko da ja budala, ne znam kako sam ja razgovarao, kako sam primio, kako sam primio kao tu trenerku. Ko da ja ne znam da je to provokacija, razumiješ? Dava ti primjer Marko i Sanja, i Sanja tamo... Ali u, ne možeš se ovo sakriti, nemojte se za šta mi. Ja kad verujem, nekome verujem u emociju. Onog momenta kad ne verujem više, to je druga priča. Dobro, evo ljudi, pitam ja tebe. Mićo, molim te. Evo, prvo ovo moram da pitam koje ti pitaš. Prema kome ja imam emocije? Prema tebi ili prema ovom smeću tamo? Ali odgovori iskreno. Kome ti kažeš da je smeće? Ja ono što sam osjetila prema meni si imao emocije. Šta je me kažeš da je smeće? Nemojte... Kome ti kažeš? Kome ti kažeš? Smeće, okej, jeste, ajde. Ne možeš me udrediti više neko žene. Ima pravo da ti kaže zato što ste mi govorili. Mrš kurvo, mrš kurvo. Odjebi kurvo, okej, jeste. Mrš smećarko najveća. Najveća smećarko, odjebi smeće. Odjebi smeće. Ajde, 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 kurva ti je kući. Skloni se, kurava, ajde. Kurva ti je kući. Okej, jesu. Nema, ona nije, ona nije, znaju gledalci da si ti kurava. Ti si kurava, ona nije. Ona nije, ti si kurava. Ostavi da ti ženu zbog. A kuravice, malo. Ostavi da ti ženu zbog. Da, imaš i šta pametno da kažeš. Imaš i šta pametno da kažeš. Ostavi da ti ženu. Zato što si najveće... Objasnio sam ti, djevojko. Greško prirode. Ti si greška prirode. Pa mogla sam da si mi prodavao priču kada sam bila klinka. Kako si mogla? A sada kada te ne volim, boli me kurac za tebe. Razumeš? Razumeš? Da. Ali kontaš ti to? Koncam. Kontaš? E, drago mi je da skontaš. Koncam. E, drago mi je. Koncam. Nemoj da me diraš jer ja tebe ne diram. Ja sam ti već objasnio da me ne diraš kada me budeš dirala. Šta? Ali ti mene ne voliš. Znam da bi to najviše volela sada. Jer te prva ne diraš, spomenula te jesam, ali te nisam uvredila. Prvo što si došla, onda rekla Jaškić. Jesam. Skočila u Zadru, ja te prihvatio. Svaki dan si me spominjao i rekao si sada si mi izredio. Svaki dan ja tebe spominjam. Tako je, crna mamba, kad dođe crna mamba ovde će da spava crna mamba. Da te spominjam, druže, u nekom normalnom, da ne dođeš ovde, baš da to počneš da vrijeđaš. Ja te prvo nisam vrijeđala. Nemoj vrijeđati, ni god ne budeš vređala i spominjala nešto, evo, neću ni ja tebe, evo. Ajde, nemoj nikada više da mi to spomeneš, ja tebi nikada više neću. Ali prvi me vređaš. Evo, ja ne želim da te vređam. Tebi jasno. Ja ne želim da te vređam. Nemoj mi spominjati te stvari. Nećeš dobiti od mene uvredu nikada. Ne, nikada prvi. Ne provociram te, ne radim ti ništa loše. Nemoj me provocirati i nemoj mi spominjati što sam ti rekao. Neću, ali ti mene prvi vrediš. Od mene, ja malo pre pričao sa Požgarom. Rekao si sad da si mi izvređao. Ti meni gubiš da ja budem ovde. Jesi mogla, devojko, ovde kada si došla, kada sam počeo s tobom da se šalim, da bude, ajde kažeš pozitivno, da ne bude ono što je bilo, ko što smo gledali i na kraju što nisam želao da dođi do toga, došla. Okej, zbog čega? Šta je problem? Ma ne, nego si ti sam. Ma nisi ti svoje mišljenje. Šta je to ove sezone? Škoj ti kurac, ne možda izdržiš
može bez seksa. Pa, brate, imaš emociju prema devici. Ne mojem da iskaljuješ to na meni. Razumeš? Ako do toga. Majo, bolestan sam i ne mogu da se raspravim sa tobom. I ja sam, bolestan možeš, vidite kako znači, ti krenuo da vređaš. Znači, zamolio sam te, ako sam ti kada ne budeš... Prva te ne vređam, hoćeš se shvatiti to. Ustala sam, iznala svoje mišljenje, po ko znam koji put, krećeš da vređaš. Zašto? Pa si juče, jesmo se juče dogovorili da se ne vređamo. Jesmo, sam te uvređila kad sam ustala da ti komentari. Jesmo se dogovorili da mi ovo ne treba da se s tobom, devojko, vređamo. Pa počinješ prvi, evo sad si me nazvao da se sreći. Pa počinje, nisam te malo pre namjerno hteo da te navedem, druže. A namjerno? A ja ako tebi iskreno navedem, jer tako mislim, onda ću da dobijem samo uvreda. Ma ne želim s tobom konflikt, razumem, s tobom ne želim konflikt. Želiš. Ne, ti ga želiš. Ne, nego si sad nemoćan, zato što ona neće da bude sa tobom. Znaš da kod mene nemaš prođu i onda si pokucao sa svih frontova. A ti misliš da je to stvarno tako istina? Kunem ti su sve na svetu. Ti to je istina što ti pričaš. Da, ne kažem da je istina, to je moje mišljenje. Okej. Razumeš, a ti me vređaš. Dobro, pošteno je da kaže da je mišljenje. Poštovat ću tvoje mišljenje, ti me ne želiš, ona me također... Ali ti si sam rekao kad su te pitali... Da ja nemam sad ti da bude, odakle tebi da ja uopšte hoću da budem sa nekim. Kako odakle želiš, zato što si rekao da ti se devojka sviđa, da ti je najdraža? Naravno da mi je najdraža u svim mogućim. Pa kako onda nećeš da budeš s njom ako je to tako? Što se foliraš onda? Već smo ja i ona dogovorili zašto. Okej, nije problem. Već smo dogovorili zašto. A zašto si mi onda sad rekao, ja sam tebe izvre... Imaš potačno. Zašto si me... Okej, ne moraš da budeš u vezi. Zašto si me izvređao, sad si rekao, zato što sam ja ušao u konflikt s njom? Mene! Kako te neću izvređati kad znaš šta mi govoriš sve? Pa nisam prvo, nemoj da praviš žrtvu od sebe veći. Ne pravim ja žrtvu, ali mene ne može ni to da više... A ne možeš ni ti mene, ali ću ti odgovoriti svaki put. Okej, hoćeš da se svađaš, onda prekini. Evo, može li od ti prekinemo da bilo ko kome kaže ružno što. Okej. Okay. Evo, svi smo svjedoci. Ajde, evo, od mene nećeš dobiti više ni jednom kurvo, ali samo nemoj da mi spominjem. Evo, može li ovako? Meni govori šta god dođeš. Neću. Ma ali možeš, nemoj prvi čoveče. Da me vređeš. Evo, možeš ja neću, meni, ali nemoj prvi ali da me vređeš. Ali meni da kažeš ovakav si kockar, nemaš di... Boli me kurac, druže. Imam pravo sebe da odbranim na način na koji ja mislim da... Ma ne, ja sebe branim na način, zato ti govorim ne, ja samo reči, hoću da me čovek ne vređa. Pa ja neću da ti meni spominješ nekoga. Pa ne, spominjam ti prva, uvrediš me. Ja tebi spominjam, mamu tako. Ne, a zašto mene vređaš? Ja spominjam, mamu tako. Ko si ti da ti mene vređaš? Ko sam ja? Da. Da. Život hvališ mi, savršeno, vrati mi še. Ovaj, samo da kažem još jednu stvar, neću da ovaj, prosto, jednostavno, nisi u pravu. Mogu sam da završim izlaganje, nije problem. Znači, druga Anelija, sad opet ne naveo ni Aneli kad vidim ove reakcije. I neću je navesti. Navešću Darija, broj dva, čovjek koji je u Grčkoj predstavljao svoj lažni identitet kao Zola da bi imao seksualne odnose sa dvije, tri osobe. Zamislite vi to, ljudi. Čovjek se predstavljao kao Zola, kao ko da sam ja sad nešto zgodan, lijep, ne znam nija šta. Svaka tebi čast. Izvini, brate, priznajem. Iskreno, čovjek mi ispričao sve detalje. I on i njegova supruga. Tako da ću njega navjeti pod rednim. Zola, oprosti, ali kamera uvek dodaje 5 kilograma, tako da ono nemoj da brineš. Ma ne brinim se, a šta ti još da smršam? Ja prihvatam nominaciju, odužit ću se. Teko da ne bi bilo dobro s muškarcima. Odužit ću se. Je, da ću tebe ne navedim pod rednim brojem 2. Jer sam brutalno ti ukrao identitet. Identitet, realno, dva puta si potvrdio. Tri puta sam koristio, dva puta sam uspeo. Svaka čast. Iskreno. Jer ovo je samo da kažem, baš mi bilo žao da razočaram neke devojke i jebi ga, izvinjavam se, odužit ću se. Ništa. Ništa, i broj. I slikao sam se s njima, pisalo je Zola ispod. I broj ti. Čekaj, završim ljudi, jel vam nije dosadno već... Ne. Vidiš šta kaže, da ja mogu kao tvoju ženu nešto kao. Rekao je već. Kako je to? Ne, evo sad ne rekao. Ja sam bio, a su me prekinuli. A evo čovek se neće pridružiti kultura normala, gozni šalu, ljudski odnosi. I broj tri, Anita, zbog svih stvari koje je uradila Matoru i svega kao što ste svi navodili. Hvala. I to je to. Hvala Luka, sledeći. Hvala.